uopšte vrijeđio da opet nije ovuda išla po kući. Ona na sve ove budalašnje ko radi, ona i dalje provocira. Ona i dalje tu prolazi i dobacuje. On to dalje... misli, ja ne znam gdje se to vidi. Sve dok vidi da su ti i Nina blizi od druga. Ona i dalje pokušava s ljudima da, da im se... Ona i dalje pokušava ljudima priča kao... nadam se da, me, da, da se neće sladiti ovi moji stvarima. To je baš danas rekla jednoj osobi. Šta sam rekla? Ona bi da se imenuje.